nalazimo pored leg presa, znači sprava koja razvija mišiće nogu, prednja loža, zadnja loža, na nju se mogu raditi i listove. Ja ću objasniti sad kako ova sprava funkcioniše. Evo sedište, sjetite se na ono što smo rekli u prethodnim videima, znači na ovim našim spravama Techno Gym-a imamo ove brojeve ovdje od 1 pa na gore. Zašto je to jako važno? Zato što od broja 1 sprava se koristi, to je početni položaj kako treba da je koristim, a u najvećem broju sprava je spremna da me primi, da ja mogu da lako uđem u spravu, da mogu lako da izađem u spravu. Evo sad ovdje sprava je spremna da ja mogu da uđem u spravu, ovdje ćemo podesiti kilažu pomoću ovog osigurača, stavit ćemo, pretpostavit ćemo neku kilažu koja je 40% od naše kilaže, ja imam 80 kg, 40% od 80 kg, ja reći ćemo 30 kg, naravno zaokružit ćemo, i 30 kg, tih 40% je nešto što će meni da ne bude ni preteško ni prelako. Šta sljedeće treba uraditi? Sljedeće treba uraditi, treba prići položaju broj 1 kako bih se spremio za vežbu. Ova ručica ovdje postoji da bih se uhvatio za nju i da bih u stvari se povukao naprijed tako da mogu da stavim što bliže toj jedinici. Noge držim u ovom položaju kao da radim čučanj, leđa sam stavio uz ovaj naslon, držim se ovdje rukama i guram nogama na gore. E sad ovdje imamo nekoliko stvari koje hoću da vam objasnim. Nogi mi stoje u nekoliko položaja. Kada spustim noge niže dole i kada radim vežbu na ovaj način, tada opterećujem više kvadriceps. Evo, otprilike ovako to izgleda. Radimo kvadriceps. Kada mi noge stoje malo više gore i kada radim vežbu na ovakav način, više opterećujem zadnju ložu i zadnjicu. Imamo ovaj neutralan srednji položaj, ali ćemo noge malo da razmaknemo, stopala ćemo da okrenu ovako malo u polje i kada radimo ovako vežbe na ovaj način, onda opterećujemo više ove primicače. Ovdje ono što je najbitnije, što svi vežbači treba da znaju, je sljedeća stvar. Kada radimo vežbu, nikad ne radimo ovako, pogledajte moja kolena. Znači, nikad ne radimo, ne dozvoljavamo da se ovo desi. Onda su mišići neaktivni, odnosno pasivni, i ovo je opasno za koleno. Treba zadržati ovaj položaj, aktivan položaj u kome su mišići aktivni. Dakle, ja idem u čučanj, podižem se gore, ali samo idem do ovog položaja. Idem dole sporije, gore aktivno malo brže. Dole sam pasivni malo sporije, gore izbačaj malo brže. Također, bezbednosni aspekt, treba pogledati gdje mi stoje tegovi. Tegovi su sada gore, u tom slučaju nikad ne povlačimo ručicu, jer će tegovi da padnu. Treba se vratiti u prvi položaj, onda se pritisne ova ručica i sedište se pomeri gore, pri tome se tegovi ne podižu. Sada je bezbedno da ja iz sprave mogu da izađem i da neko drugi može da uđe u spravu da radi. Dakle, to je leg press sprava i u našim videima koje ćemo objavljivati na našem kanalu možete vidjeti svaku od ovih sprava Techno Gym-ovih koje mi koristimo u našoj teretani. Ako vam se dopada ovaj video, lajkujte, zapratite kanal i bit će još dosta ovakvih videa. Možete postavljati pitanja na koje ćemo mi dati odgovore. Hvala najljepše.